automatska stanica za praćenje i merenje kvaliteta vazduha će ljudima omogućiti da u realnom vremenu preko sajta agencija, zamolit ću i vas iz medija da linkujete te podatke na vašim sajtovima, dakle da mogu da u svakom trenutku vide kako je stanje kvaliteta vazduha na teritoriji grada Pirota. Mi se s druge strane trudimo da taj kvalitet poboljšamo, dakle nećemo ništa da krijemo. Ovdje će moći ljudi da vide ono što je najosjetljivije, to su PM10 i PM2,5 čestice i sumpor dioksid. Mi smo kao lokalna samouprava uložili negde preko 8,5 miliona dinara i Tigar Tires je uložio analizator za merenje i ispitivanje stanja sumpor dioksida. Dakle, imat ćemo te najosnovnije parametre. Pored toga, tu je i mala meteorološka stanica, imat ćemo u vidu i koliko je temperatura i ostali podaci. I od ovog trenutka Agencija za zaštitu životne sredine preuzima ulogu o održavanju, o sertifikovanju, o tome da su podaci ispravni i verodostojni, a mi ćemo ih koristiti. Naša ideja je da ovde postavimo i mali LED display i LED ekran u narednom periodu, da ne moramo da idemo direktno na neki sajt, bilo agencije, bilo medija, nego da to direktno ovde možemo da vidimo i to ćemo sigurno ostvariti u narednom periodu. Ono što je direktor rekao, mi sve u Pirotu implementiramo. Dakle, pokušavamo da javne zgrade priključimo na daljinski sistem grejanja. Imat ćemo akciju i da individualno domaćinstvo priključujemo na daljinske sisteme grejanja. Već ove sezone će Srednja stručna škola i Pedagoška akademija prestati da koriste kotao na ugalj i drva koji je u centru grada bio do malte ne prošle zime korišćen i stvarno ugrožavao kvalitet vazduha. Biće priključeno na to planu. Znate i sami da smo izbacili mazut kao energent i da se na teritoriji Senjaka gde je energana znatno poboljšao kvalitet vazduha, da smo prešli na gas. Imamo akciju pošumljavanja i preko Ministarstva zaštite životne sredine i preko našeg budžeta. Imamo akciju poboljšanja energetske efikasnosti. Imamo sada akciju zajedno, upravo danas je raspisan javni poziv za građane da mogu da zamene svoju stolariju, da poboljšaju fasadu ili da zamene izvore energije. Dakle, imamo set mera koji vode ka tome da se smanjuje upotreba fosilnih goriva, na taj način se poboljšava kvalitet saobraćaja. Nadam se da ćemo u narednom periodu, ono što jeste izazov, poboljšati kvalitet vazduha, ne saobraćaja, jer mi je saobraćaj bio na umu. Ono što u narednom periodu hoćemo da uradimo jeste povećanje broja biciklističkih staza, da možda modernizujemo i saobraćaj. Veliki broj automobila je u Pirotu u opticaju, od nekih 10-12 hiljada pre 10 godina stigli smo do brojka 22 hiljade i upravo je saobraćaj individualno domaćinstva koja koriste fosilno goriva i industrija kao treći faktor su faktori koji najviše utiču na kvalitet vazduha. U svim tim oblastima želimo poboljšanje da bi ljudi mogli da koriste blagodeti upravo ovog što gledamo mi ispred nas, Kea i uopšte životne sredine koje u Pirotu po meni kvalitetna, sada ćemo nadam se to i dokazati. Prvi rezultati koji sam ja imao uvid da vidim, dakle, stanje vazduha u Pirotu je dobro. Nije odlično, odlično je sigurno na planini, ali je sasvim dobro, ispod graničnih vrednosti su svi ovi parametri.